Dragi prijatelji, večeras ćemo obraditi jedan slučaj koji se desio 2020. godine u mestu Kozluk blizu Zvornika, Republika Srpska, Bosna i Hercegovina. Tamo je jedna žena oko 18 časova ušla u policijsku stanicu Kozluk i hladnim tonom je rekla: "Gospodo, ja sam imala sukob sa majkom i potukle smo se, ja sam nju pretukla i ona je ostala da leži u našoj kući." Policija, dobro znajući o kojoj je ženi reč, odmah je istu zadržala, a dežurni koji je bio u policijskoj stanici odmah je poslao patrolu da vidi o čemu se radi. I po izlasku patrole odmah su ustanovili da se na navedenoj adresi u kući gde je živela gospođa koja je prijavila sukob sa svojom majkom nalazi telo mrtve žene. Policija je odmah pozvala hitnu pomoć, obezbedila je samo lice mesta i organizovala je uviđaj. A ko je zapravo žena koja je prijavila da je pretukla svoju majku? Kao što sam rekao, ona je bila stari znanac policije u Kozluku. Radi se naime o Ramzi Karajčić koja je rođena 1957. godine u Kozluku. Ramza je od detinjstva bila sitna i najverovatnije bolešljiva devojčica. Odrastala je u porodici Kokić koja je imala više dece i ona je sa braćom i sestrama prvo išla u osnovnu školu, a kasnije je kod roditelja čuvala i stoku i radila druge poslove kojima se bavila ova porodica Kokić. Inače, od samog početka njenog odrastanja prema ovoj devojčici njeni roditelji su pokazivali nasilnost. Ja verujem da je nju tukao i otac, ali to sada je već u nekom drugom planu, jer ono što se zasigurno zna, kako je kasnije Ramza rekla, njena majka Namka je Ramzu tukla od najranijeg detinjstva i to često bez razloga. I kada bi nešto dobro uradila, ona bi pretukla Ramzu i Ramza umesto da se raduje susretu sa majkom, ona je izbegavala da sretne svoju majku i taj strah je bio toliko veliki da nekada i kada njena majka nije Ramzu tukla, nego bi je samo oštro pogledala, Ramza je znala da istrči iz kuće i da otrči tamo negde u blizini kuće i da se sakrije u nekom šljivaru ili u nekom žbunju kako je ne bi majka Namka pronašla i kako je ne bi bez razloga kaznila zbog nečega. I ne znam sada da li je zbog nekog genetskog poremećaja, da li zbog siromaštva ili zbog loše ishrane koju je imala ova devojčica, ona je ostala veoma niska. Ona je bila svega visoka negde oko 155 cm. Bila je veoma krhke građe i stalno je bila u nekom strahu. Pre svega od svojih roditelja, a plašila se malte ne i od svoje senke, posebno od svoje majke. Sada, ona je jedva dočekala da njeni donesu odluku da se ona uda. I Ramza je po odluci svojih roditelja trebala da se uda za Ramadana Karajčića koji je iz okoline Bijeljine. Tako da se ona udajom seli u okolinu Bijeljine. Ramza je sada domaćica i majka troje dece. Ali od samog početka braka ona od svog muža Ramadana trpi maltretiranje. On je neretko tuče bez razloga, inače on se bavi građevinom, zbog tih građevinskih poslova često je odsutan i po povratku umesto da pokaže svu ljubav prema svojoj supruzi, on je neretko tukao. I to maltretiranje koje je Ramadan pokazivao prema Ramzi, to su gledala i njena deca i osuđivala su ona svoga oca, ali nisu nikako mogla da pomognu svojoj majci. Prolazile su godine, došla je i 1991. godina, ta ratna godina, i ova porodica Karajčića sada se seli iz mesta u mesto, zavisno gdje je nalazila taj izbeglički smeštaj. Po završetku rata, Ramadan opet počinje da se bavi građevinskim poslovima, vraćaju se za Bijeljinu, međutim,
po povratku za Bijeljinu iz nekog razloga se nije snašao. Bijeljina se dosta promenila od onog mesta kada je on bio mlad i sada ponovo kreće malte ne da živi taj nomadski građevinski život. Naravno, njena deca su se u međuvremenu udala ili oženila, ne žive zajedno. U jednom vremenskom periodu od 2006. do 2009. godine oni žive u Budvi. Pretpostavljam da je Ramadan radio građevinske poslove, a da je Ramza čistila posle toga za te iste gazde te apartmane ili te stanove koji je Ramadanova firma zidala. U jednom trenutku Ramadan je opet odlučio da se vrate za Bijeljinu, odlaze tamo, međutim, opet mu se tamo nešto nije dopalo. U tom trenutku oni imaju već 52 godine. Odlučili su da počnu da žive kod Ramzinog rođenog brata Fadila u Kozluku. Navodno dok ne nađu sebi neki smeštaj i dok se ne organizuju za dalji život. Po dolasku kod brata Fadila, Ramadan se ne smiruje. On voli da ode do kafane, da se napije i po povratku da maltretira svoju suprugu Ramzu. Ramza je to trpela neko vreme, ali jednog dana, to je bio jul mesec 2009. godine, to maltretiranje je prelilo čašu, desilo se nešto između ovo dvoje supružnika što je Ramza smatrala da više ne može da se toleriše i kada je Ramadan iz nekih svojih hirova stalno optužujući Ramzu za nekakve preljube, izmišljao je znači neke gluposti, uzeo je litru rakije, napio se i otišao je do sobe da spava. Sve se to dešava u kući Ramzinog brata Fadila. On odlazi da spava i dok je spavao, Ramza odlazi do prostorije gde se čuvaju alati i druge stvari za rad, uzima budak i vraća se sa tim budakom u kuću. I zatiče svog supruga kako spava. Prilazi mu sa njegove leve strane i počinje da ga udara u predelu glave, pre svega slepočnice, a kako se on posle tih prvih udaraca okreće, počinje da ga udara i po vratu i po grudima. Ukupno, kako je kasnije utvrđeno, ona je svog supruga Fadila udarila 41 put. 41 udarac da zadate nekome, to više ne može da se tretira ni kao strast. Ona je htela svakim udarcem da naplati svaku godinu patnje pored ovog čoveka. I svaku situaciju gdje je doživela poniženje, udarce, strah i omalovažavanje. Htela je sada da nadoknadi ovim udarcem, budakom po telu svog mučitelja, jer ona je u tom trenutku doživela svog supruga kao mučitelja. Ja sam apsolutno protiv svake vrste nasilja. Nijedan način ubistva ne mogu da opravdam. Ali ova žena je toliko bila maltretirana od strane svog supruga da jednostavno više nije mogla da izdrži. Ja ne verujem da je ona prijavljivala policiji maltretiranje od svog supruga, jer živela je pre svega u jednoj takvoj sredini, je odrasla, da je vaspitavana da je velika sramota da supruga prijavi policiji zbog bilo čega. Na kraju krajeva ona je odrastala i kao devojčica maltretirana od strane svojih roditelja. U početku možda je ova jadna žena doživljavala maltretiranje od strane svog supruga kao nešto što je normalno i uobičajeno, jer ona nije znala za ništa bolje, ona nije znala za ljubav. Ona nikada nije imala roditeljsku ljubav. Ona nikada nije imala ljubav od svog supruga. Ta deca koju je rodila, ona ih je volela. I ta deca su volela naravno i svoju majku. I kada je njihova majka Ramza ubila njihovog oca Ramadana, ona odlazi pešice do policijske stanice u Kozluku i te 2009. godine u julu mesecu prijavljuje dežurnom policajcu: ja sam ubila svog supruga. Policija je naravno odmah izašla na naznačenu adresu, uradila je uviđaj, tužilaštvo iz Bijeljine je podiglo optužnicu protiv ove žene,
Suđenje je trajalo veoma kratko, svega 2 meseca, i ova žena je osuđena na 5 godina zatvora. Naime, toliko je tražilo i tužilaštvo iz Bijeljine. Kada su saslušali sve svedoke, kada su saslušali okrivljenu, kada su stavili sve na papir, i tužilaštvo i sudije su donele zaključak da je najispravnija kazna na koju treba da osude ovu ženu vremenska kazna od 5 godina, jer ona je čitavog perioda braka od 1977. pa do 2009. godine trpela maltretiranje, batine i ponižavanje od svoga supruga Ramadana. Toliko je bila ova žena maltretirana da joj ni rođena deca, njih 3, nisu uzeli ovo za zlo. Nisu se odrekli svoje majke i pravdali su postupak svoje mučenice koja ih je rodila, jer rekli su samo mi znamo i ona zna koliko je muka i jada pretrpela od svog supruga Ramadana. Ne opravdavam ovo, ali sud je tada rekao da je to ispravna odluka i ova žena odlazi na izdržavanje zatvorske kazne. Zatvorsku kaznu je izdržala u Tuzli, 5 godina je bila tamo i po izlasku 2014. godine ova žena nije imala gde da ide i odlučila je da se vrati u kuću svojih roditelja, u kojoj je sada živela samo njena već vremešna majka Namka Kokić. I ona je sa ovom ženom u toj istoj kući provela punih 6 godina. Sve to vreme, taj njen život je zapravo bio pakao, muka, čemer i jad. Ova žena je svakog jutra buđena batinama. Naime, njena majka Namka nosi stalno štap, ulazi u njenu sobu i štapom je budi, udarcima, u 5 sati ujutru. Tera je svakog jutra, bez obzira da li pada kiša, sneg, da li je letnje vreme, da li je vetar ili bilo šta, da ide, da skuplja drva, da radi bilo kakve poslove, samo da nije u kući. Zabranjivala je svojoj ćerki da pali svetlo, da se kupa. Govorila je, možeš da se kupaš samo subotom uveče i to je to. Određivala je čak i koliko vode i koliko hrane može Ramza danas da pojede i popije. I stalno je bila gladna i to su znale i njene komšije, a znale su i neke njene rođake. I neretko kada bi Ramza otišla kod njih, oni bi joj krišom davali hranu kako bi ona jela. Međutim, Ramza je često iz dostojanstva i iz ponosa odbijala da uzme hranu od njih, osim od nekih svojih najbližih rođaka. Ona se nije žalila u smislu, eto, majka me tuče, nego je govorila, ne znam zašto me majka od samog rođenja mrzi. Ne znam zašto me je rodila da bi me toliko mrzela. Ja nemam gde da odem, nemam nikog bližnjeg svog, sem nje. Naravno, moja deca imaju svoj život i ne želim da im smetam svojom sudbinom u njihovim životima i u njihovoj organizaciji, ali eto, nisam imala sreće od rođenja. Prvo, tukli su me kada sam bila dete. Kasnije, kada sam se udala, nisam znala za ljubav od svog supruga, pokojnog Ramadana. Tukao me je i maltretirao, na kraju sam ga ubila. Bila sam u zatvoru 5 godina i jedino što mi je krivo što sam osuđena na takvu malu kaznu. Jer bila bi najsrećnija da sam dobila doživotni zatvor. Tamo su me svi poštovali. Imala sam svakodnevnu lekarsku pomoć ako mi je bila potrebna. Takođe sam imala uredno da doručkujem, ručam i večeram. I spavala sam redovno u čistoj postelji. I mogla sam da se kupam svakog dana. Ja sam sada robinja moje majke. I ta majka mi to i govori. Ona mi kaže da sam ja njena služavka, njena robinja i da se prema meni ponaša kao prema nekoj izbeglici. Kaže, ti si moja izbeglica. Eto kakvo je shvatanje imala njena majka
Namka Kokić. I ona je do maksimuma maltretirala ovu ženu, svoju ćerku, i njena mašta u tom maltretiranju je bila zaista velika i nekada je znala da uđe u sred noći u njenu sobu i da je polije vodom. Kaže, eto, čula sam da si se žalila da ti ne dozvoljavam vodu, evo ti vode. I polije je hladnom vodom, a napolju je zima. Zatim ju je maltretirala tako što bi joj rekla, moraš da prikupljaš kamenje po dvorištu i da ga prebacuješ sa jednog kraja na drugi kraj dvorišta kako bi pojačali dvorišnu ogradu. I ova je to radila. Radila je svaki posao kojoj bi joj majka rekla samo da bi izbegla sukob sa majkom. Ali kada je neko toksičan i kada oseti da ste vi sada u njegovoj milosti, on onda nema milost prema vama. Jer majka Namka je znala da ćerka Ramza sada živi od njene penzije koju je ona nasledila od supruga. Dobijala je do duše i Ramza neku socijalnu pomoć od opštine iz Zvornika, ali sve je to bilo malo da bi se ova žena osamostalila. Ja moram nešto da kažem. Mislim da je u celoj ovoj priči zatajio Centar za socijalni rad iz Zvornika. Centar za socijalni rad je dužan da obilazi bivše zatvorenice koje su izdržale svoju zatvorsku kaznu i koje su se sada našle u mestu svog prebivališta. Da vidi da li su se one snašle, da li su se u potpunosti resocijalizovale i da li im je potrebna neka pomoć. I da i operativno preko policije dođu do saznanja kako žive bivše štićenice određenih KPZ-a, kako ne bi ponovile neko krivično delo. E sada, Ramza najverovatnije nije bila bezbednosno interesantna policiji iz Zvornika, a pre svega policija iz Zvornika i ne može da radi po bilo kom osnovu kada je Ramza bila u pitanju ako nemaju neku operativnu informaciju od policije iz Kozluka. I pošto oni za Ramzu nisu ništa slali, oni su smatrali da je ona bezbednosno apsolutno za njih nezanimljiva. Pre svega zato što je ona u zatvoru bila zbog ubistva svog supruga, nije bila zbog kriminala i nisu pratili njene aktivnosti. Da se ova žena bavila nekim kriminogenim radnjama, ona bi za njih itekako bila bezbednosno interesantna. Ovako, nasilje u porodici koje se završilo smrtnim ishodom, ona je sada kod svoje majke, živi od njene penzije, dobija neku socijalnu pomoć, nas to ne zanima. Socijalna služba apsolutno ništa ne traži u smislu neke provere, kako živi, to samo ona zna. Znale su doduše i komšije, ali niko ništa nije prijavljivao. Navodno su se oni svi plašili od Ramze. Govorili su, eto, Ramza je ubila svog supruga, gde ona dođe da živi u našem komšiluku, a gde je ona to trebalo da dođe ako ne kod svoje majke. Posle izdržane zatvorske kazne, gde je ona trebala da ode? Možda je trebala da ode kod majke svog bivšeg muža koga je ubila. Ne shvatam tu priču, a najmanje što mogu da shvatim to je ponašanje njene rođene majke Namke. I nije uopšte htela da pita svoju ćerku, dobro ćero moja, kako ti je bilo u zatvoru? Da li te je tamo neko maltretirao? Da li te je tamo neko mučio? Kako može tvoja stara majka da ti pomogne? A ne da uzme štap i da je tuče kao neku životinju, jer na kraju krajeva i životinje se ne tuku. I Namka je svojim ponašanjem zaslužila da ode u zatvor kao osoba koja maltretira svoju ćerku. Da ode u zatvor zbog nasilja u porodici. Međutim, ono što je Ramza propustila, to je da prijavi nasilje. Pre svega, još dok je bila dete, nije, kao i svako dete iz tog perioda, nije prijavljivala nasilje u porodici od strane roditelja. Kasnije nije prijavljivala nikada nasilje svoga supruga, koji ju je maltretirao za sve vreme njihovog braka, sve dok ga nije ubila onim budakom. Stručnjaci kažu da je Ramza žena
veoma skromnih intelektualnih sposobnosti. Ali ja moram da kažem da i žene koje imaju visoki stepen intelektualne sposobnosti ne prijavljuju svoje muževe zbog nasilja u porodici. I molim vas, ako niko ne prijavljuje nasilje u porodici, kako policija da zaštiti nekog? Kako da radi svoj posao? I nije samo stvar da prijavite, vi morate da ostanete pri tome. Kada policija pokrene krivičnu prijavu, vi morate da ostanete pri toj izjavi i da na sudu dokažete da je prema vama izvršeno nasilje u porodici. I da nasilnik treba da ode tamo gde mu je i mesto, a to je zatvor. Kada nešto prijavite, morate da budete agilni i uporni po tom pitanju. I da malte ne budete i dosadni tom inspektoru kome ste prijavili nasilje ili neki slučaj koji ste prijavili i da redovno idete i proveravate dokle se došlo po tom pitanju i da li se nešto preduzima i radi. Samo svojom ažurnošću vi ćete zaštititi sebe. Zato prijavljujte svaki oblik nasilja koji se vrši nad vama. Bez obzira da li je to od supruga ili od bilo kog člana porodice. Jer svaka druga priča gubi smisao. Sada, Ramza nije prijavljivala ništa i po tom pitanju nije preduzimala nikakve aktivnosti, nije davala prijave ni policiji, a ni Centru za socijalni rad u Zvorniku. To što se komšijama žalila da će skočiti u Drinu nije dovoljno. Trebala je da ode do policije u tom istom Kozluku gde je živela i da prijavi svoju majku. A najverovatnije da bi dežurni policajac pozvao Centar za socijalni rad, pošto je Ramza već bila poznata policiji u Kozluku kao neko koji je izašao iz KPZ-a i preduzeli bi neke mere, možda da ovu ženu sklone recimo u neki dom za nezbrinute osobe ili bi je poslali u neki centar gde recimo žive osobe sa posebnim potrebama. Jer generalno po svemu ovome što se vidi, Ramza je bila osoba koja je imala zaista veoma male intelektualne sposobnosti. I trpela je maltretiranje svoje majke sve do 25. avgusta 2020. godine. A šta se desilo tog dana? Tog dana bila je probuđena štapom i batinama. I bila je naterana da tog vrelog avgustovskog dana ode i skuplja drva. Kada se vratila kući, nije je dočekao ručak, već opet batine. Majka joj je zabranila da pije i vodu, jer rekla je, sada je nestašica vode, mora da se štedi na vodi. Htela je da je maltretira. Ramza odlazi kod svoje rođake, kako bi tamo popila čašu vode, i Ramza dolazi, pije, znači, čašu vode, pije i kafu, i posle 20 minuta Ramza odlazi u kuću svoje majke. Odmah po odlasku komšinice su čule svađu. Ramza je počela svađu sa svojom majkom Namkom. Ramza je uzela malu sekiricu, takozvano sekirče, i svoju majku Namku je tupim predmetom te sekirice udarila u potiljak, a posle je 5 puta udarila sečivom u predelu lica, pre svega očiju. Ramza je zapravo htela da uništi oči svoje majke Namke, zato što je smatrala da su je te oči sa mržnjom gledale od trenutka njenog rođenja. Možda je njena majka Namka želela da rodi sina i kada je videla da je rodila ćerku, mrzela je ovo dete od trenutka kada je došlo na svet. Kasnije, onim prekim pogledima koje je Ramza pamtila čitav život i zbog kojih se skrivala po nekim budžacima i po nekim žbunovima, ona je ove oči pamtila ne kao lepe oči svoje majke, nego kao oči zle veštice iz onih najgorih bajki koje smo čitali u detinjstvu. Ja ne znam šta reći za ovaj postupak koji je Ramza uradila, nemam nikakvo opravdanje, osim
da je ona zapravo ovim postupkom i ovim ubistvom svoje majke htela da napravi beg u bolji život. A taj bolji život se za Ramzu, nažalost, zvao zatvor. Nažalost, za sve ljude i za kompletnu zajednicu, ali za nju je to bila sreća. Ona je posle ubistva svoje majke otišla do policijske stanice u Kozluku i prijavila se da je imala svađu sa svojom majkom i da ju je pretukla, kako je rekla, malom sekiricom. I policija, kada je izašla na lice mesta, ustanovila je da je Ramza ubila svoju majku Namku. Javno tužilaštvo iz Bijeljine je podiglo optužnicu za ubistvo nad Ramzom Karajčić i ona je sprovedena u istražni zatvor u Bijeljini. Tamo je bilo i suđenje protiv Ramze i ono je trajalo 3 godine. Prvostepenom presudom Ramza je osuđena na 12 godina zatvora. Advokati su tražili oslobađajuću presudu, advokati koje je Ramza dobila po službenoj dužnosti, aludirajući na njenu malu intelektualnu sposobnost, aludirajući na to da je ona ne povratnik u vršenju krivičnog dela, kako je tužilaštvo to u jednom trenutku reklo, nego da je ona povratnik zapravo u jednom teškom životu i u trpljenju nasilja u porodici gde je živela. I da ova žena nije znala za nikakvu nežnost sem za nasilje. I da je ona zapravo ovim postupkom uradila nešto što su možda trebale da urade neke druge službe, konkretno misleći na Centar za socijalni rad iz Zvornika, koji su, prema njihovom mišljenju, trebali Ramzu da smeste u neku ustanovu koja je predviđena za takve osobe. Takođe su pokušali da dokažu Ramzinu neuračunljivost u trenutku ubistva nad njenom majkom Namkom. I po savetu advokata, ona je na nekim prvim ročištima i govorila da se i ne sjeća kako je došlo do toga da ona ubije svoju majku. Na pitanja tužioca i sudije, Ramza je u početku, znači, govorila da se ona ne sjeća da je uopšte uradila bilo kakvo krivično delo u životu. Rekla je da se ne sjeća i da je ubila svog supruga, što se desilo 2009. godine. Takođe je govorila da se ne sjeća i da se posvađala sa majkom i da ne zna kako je došlo do toga da je ona mrtva. Međutim, kasnije, kako je suđenje odmicalo, išlo svojim tokom, ona je natenane i od slova do slova opisala pre svega svoju sudbinu, gorčinu koja se skupljala u njoj i ispričala je kako je i došlo do toga da je ubila svoju majku. Sud je ustanovio da je Ramza sa namerom otišla do prostorije gde je držala svoju sekiricu, odnosno sekirče, da je isto uzela i da se vratila u prostoriju svoje majke i da je istu sa umišljajem udarila više puta, odnosno 6 puta u predelu glave, što ukazuje da je izvršila ubistvo sa umišljajem. Tako je i osuđena, kao uračunljiva osoba koja je izvršila krivično delo ubistvo sa umišljajem. Na prvostepenom suđenju izrečena joj je kazna u Bijeljini u trajanju od 12 godina. Međutim, tužilaštvo se žalilo, tražili su maksimalnu kaznu i Vrhovni sud Bosne i Hercegovine je Ramzu Karajčić osudio na kaznu zatvora od 14 godina. I Ramza ovu kaznu izdržava. Nikad se nije žalila, tražila je od tužilaštva da se ne žali na ovu presudu, jer Ramza je ovu zatvorsku kaznu, kako je kasnije izjavila, doživela kao spas za sebe samu. Ne znam šta reći o ovom slučaju, osim da su ovde najverovatnije zatajile zaista neke institucije, možda i policija u Kozluku, jer da su se bavili operativnim radom, da je pozornik dobro odrađivao svoj posao na svom bezbednosnom sektoru, ako uopšte i u Bosni postoji sada pozornica kao
aktivnost policijska, morali su da saznaju da se vrši nasilje u porodici, jer Kozluk nije veliko mesto. I pozornik na svom bezbednosnom sektoru mora tačno da zna šta se dešava u kojoj porodici. Malte ne dobar pozornik zna ko šta jede kog dana, a da ne pričam o drugim stvarima koje su bitne za bezbednost. I o svemu obaveštava svoju policijsku stanicu. I da je dobro pozornica odradila svoju priču, Centar za socijalni rad u Zvorniku bi znao da se u porodici gde živi Ramza Karadžić dešava nasilje nad njom. A s obzirom da je izašla zbog krivičnog dela ubistva, ona bi itekako onda bila bezbednosno interesantna i za policiju, a i za Centar za socijalni rad. Na kraju krajeva desio se i ovaj nemili događaj i u statistici Crne hronike Bosne i Hercegovine ubeleženo je još jedno ubistvo žene u ovoj državi. A što se tiče Ramze, ona robija svoju 14-godišnju kaznu i, kako kaže, nalazi se sada u svom raju. Zaista za mene jedna potresna priča i voleo bih da, ako ste je shvatili na pravi način, ne kao mene koji je hteo da opravda nekoga koji je izvršio krivično delo ubistva, nego kao životnu priču koja je zaista potresna i koja treba da nam ukaže da moramo da vodimo računa o bližnjima, da ih poštujemo i cenimo. I ako oni zavise od nas, da im maksimalno pomognemo, a ne da ih maltretiramo i zlostavljamo. Zato što osetimo da su oni nemoćni. Jer u protivnom se ponašamo kao deca koja vrše vršnjačko nasilje. I apsolutno ovu priču sam obradio da bi ukazao na i ovu vrstu nasilja koja se dešava, nažalost, u našim porodicama. Zato mogu reći za kraj samo stop svakoj vrsti nasilja u porodici. A vi, dragi prijatelji, ako znate neku sličnu priču iz vašeg komšiluka, napišite slobodno u vašim komentarima. A do sledeće čudne priče ja vas pozdravljam.